uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu N. Ovo je slovo N. N je prvo slovo u reči nota. N, nota. N, naočare. N, nakovanj. Ovo je N, ovo je N. Slovo N, ovo je N, ovo je N. Slovo N. N je 19. slovo abecede. Kada izgovaramo glas N, gornji deo jezika podignemo tik iznad gornjih zuba, a donji deo jezika spustimo dole i kažemo N. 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 Ovo je N. Ovo je N. Slovo N. Ovo je N. Ovo je N. Slovo N. Ovo je štampano veliko slovo N. Ovako izgleda štampano malo slovo N. Ovo je pisano veliko slovo N. A ovako izgleda pisano malo slovo N. Ovo je N. Ovo je N. Slovo N. Ovo je N. Ovo je N. Slovo N. Možeš li da prepoznaš slovo N u ovim rečima? Banana. Opanak. Ambulanta. Slanina. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo, ja ću da kažem državu, planinu i životinju na slovo N, a ti kaži grad, reku i biljku. Dakle, država Nigerija u Africi, planina Nimba također u Africi, a životinja Noj koji može brzo da trči. A sada je na tebe red. Čekam tvoje zanimljive odgovore dole u komentaru. Ako vam se dopada ovaj video, klik na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sljedeće nedelje. Ćao bubice. Ćao.